večeras stavljamo tačku na priču da li bolje voze žene ili muškarci. Tri hrabre žene, naše tri odvažne i na sve spremne koleginice, su odavno shvatile da se brzine menjaju u ham i odlučile da naprave glamuroznu taksi žurku. Pogledajte. Dobri ljudi. Užena za volan. Vi sigurni da znate da vozite? Da, nego sam nedavno promenila auto. Nisam imao prilike još do sada da me voze žene taksisti. Ajde, hoćemo da... Love me sweet. Wow, to. Never let me go. Žena puna predrasuda, a o sebi sve najbolje. Sad ću da vas demantujem. Žene delim na dve vrste. Na mnogo dobre vozače i na... jako loše vozače. Kako sam bila suvozač, ajde. Super. Uvijek si bila, sam ti dodavala si... piće, menjala muziku. Uvijek si menjala brzine kad ne treba, kad ne stisne kvačilo. Oh my darling, I love you. Šta gledaš? And I always will. Pa pored toga što ste plavuša, žena, taksista, nekako taj spoj mi se čini jako rizičan. To je dobitna kombinacija. Dobitna, velika. Da. Da nije u treći. Pazi, pa za... tvoja rođena sestra, da, recimo, just for the record, je Ana Stanić. Stidiš se toga da kažeš da te je žensko učilo zapravo da voziš, je li tako? Ali ona važi za sjajnog vozača. Ona super vozi, ona spada u tih 25% ideja kako dobro voze. Obično kažu žena vozač, ja često kažem, pomislio sam da je žena, ali ovo je muškarac. Ste vidjeli koliko mu treba vremena da skrene, pa to je neverovatno. Jesi imala ti neki peh? Ne. Ne? Ne. Nijednog robotinu? Ne. Pogledaj, ja imala. A vidiš, samo ti si imao pep. Znači, da nije do nas dve, da nije do žena, nego do vas muškarica. Se ljudi uvek ovako čudno gledaju ili samo danas? A i sveća se onog jutra na banjici, kako sam bio. Je vam se dogodilo nekad da imate, da ste imali dva puta istu mušteriju? Dva puta istu? Pa ne, ne. Ja, nismo uključili taksimetar! Nema veze, znači ne plaća ništa. Častiš. A, stižemo još malo, ništa se ne brinite, živi ste, zdravi ste. Malo preznojan. Jel da? Ej, ovo je bilo spektakularno, bravo. A Marija je odlučila, osim toga, da se bez straha upusti u duel sa vozačem muškog pola. E, pogledajte sad, ovo je nesvakidašnji šou. Beograd, staza Autokomerc, sprema se konačni obračun. Okršaj tačno u podne. I je počeo u dva jer je Marija kasnila. Vreme je da se konačno pokaže ko su bolji vozači, muškarci ili žene. Njihovo oružje je automobil, njihov cilj pobeda. U prvom testu simuliramo uslove u kojima pred automobil u vožnji izleću neoprezni pešaci. Velika lopta je veseli pijanac, a mala lopta nežno mače. Muškarac kreće prvi i pruža priliku ženi da upozna stazu i zadatak. Posle ove vožnje pijanci su bezbedni, a mače će stići kući. Red je na nju, lepa, visoka, fatalna za muškarce. Da li će biti fatalna i za nežno mače ili skakutavog alkoholičara? Vožnja je završena, savršene reakcije i opreznost ostavljaju maci svih 9 života, a pijancu priliku za još jedno piće. Vreme je za okret. Test koji govori o okretanju u prometnoj ulici ili parkiranju na malom prostoru. Automobil jeste mali, ali potreban prostor da naš momak okrene auto je još manji. A sada kreće ona. Još jedan dokaz jednakosti u vožnji, elegantno i sigurno. I finalni test, rikverc. Strašna nemačka reč koja znači vožnju unazad. Ponos svakog muškarca, boljka nekih žena i pakao svakog vozača karavana kome je gepek natrpan do vrha. Možda nije bilo savršeno, ali je prošlo bez problema. A sada, žena u finalnom testu. Bilo je okej.
Da, bilo je skroz okej. Okay. Vreme je za rezultate. Podijum je dovoljan za dvoje, ali prvo mesto prima samo jedno. Možda se pokazalo da su muškarci bolji vozači, ali se takođe pokazalo da su žene bolje. Jednostavno bolje. Obraz sija, je li tako? Ja sam prezadovoljna, bravo. Hvala ti. Pre nego što nastavimo vožnju, želim da vam predstavim našeg gosta danas, Nedeljka Munjasa, zamenika načelnika uprave saobraćajne policije grada Beograda. Dobar dan, dobro nam došli. Nemojte tako ozbiljno da me gledate sada posle ovog priloga. Čekaj, nećemo sada... Ovo zavera. Ja sam udarila policijski auto, majke mi, ja to znam i treba da idem iduće nedelje kod saobraćaja. Kod... Ne, sudija nemoj za još, prekršan. Majo, nemoj tu i sudija, ne, posle, posle. Posle ovo je uvertira samo, ček se. Nedeljko, nećemo sada o nežnim mačićima i ovako duhovito sve. Vi imate ozbiljne prave podatke, muškarci, žene, na nivou grada Beograda, koji su vrlo slikoviti i jasno govore da li su žene bolje, muškarci bolji ili smo jednaki. Sada ćemo ih videti, ja molim vas da prokomentarišete. A sad koje je bolje pitanje? Mi muškarci teško priznajemo pitanje neke stvari. Pitanje jeste, ali se odgovor zna. Ali statistika pokazuje ovako neke parametre koji su interesantni. Prva stvar, u gradu Beogradu ima evidentirano oko 720.000 vozača. Od čega 450.000 muškaraca i negde oko 270.000 žena. Što je procentualno negde oko 38% učešća žena u vožnji, što je svakako jedan od faktora rizika. Faktora rizika, nego jedan podatak koji je ovako impresivan za aktivno učešće žena da ga tako nazovemo, aktivnom saobraćaju. Jer u ovom drugom delu saobraćaja svi smo učesnici i svi koji smo danas došli ovde smo bili učesnici u saobraćaju na neki način. Ono drugo što je interesantno jeste sada kod ovog procenta kojeg imamo, koliko su to žene odgovorne i savesne za volanom kao vozači, zatim kakav je njihov odnos i kakvo je njihovo ponašanje u tom drugom delu, da tako kažem, u tom opštem saobraćaju. Ono što je u ovom aktivnom delu kao neki parametar i pokazatelj jeste da je u nekih 10% u tom, da tako kažem, prekršajnom delu učešće žena kao počinilaca prekršaja. 10% samo. A 90% muški. 90% muškaraca. Primera radi na teritoriji grada Beograda u toku 2010. godine evidentirano je skoro 90.000 saobraćajnih prekršaja za onih težih, znači koji se vode kod prekršajnog suda, od čega je samo u nekih 10.000 zahteva podneto samo protiv žena. To znači da je ta proporcija u korist žena. Još jedan podatak koji ide u korist žena, jeste i to onaj najteži prekršaj kada je u pitanju alkohol, gde, na primjer, na teritoriji grada Beograda prošle godine smo imali pokrenut postupak protiv 11.000 učesnika u saobraćaju, gde je 950 žena samo aktivno uzelo učešće u pijanju alkohola. I od toga su najviše javne ličnosti. Ja pijem pomoranđu. Od tih 1.000 žena, nažalost, moralo je njih negde oko 160 da... onako se malo komotnije provede u prostoriji za zadržavanje. Hvala vam za sada. Vidjet ćemo se još kasnije tokom emisije. Pazi, bez obzira na ove podatke i dalje mislim da su žene gori vozači. Kako možeš to da kažeš? Ne mislim na nas, Majo, sada, ajde. Možda se malo izdvajamo. Svaki put kada me neko jako oštro iseče, kada vidim neku sumanutu nadrealnu situaciju u aktivnom saobraćaju, ispostavi se na kraju da je za volanom stvarno bila žena. Pa da, evo... na mene kao da je za volanom bila Irina. Znate zašto su žene? Zato što im ne daju da voze. Znači, muž joj da jednom nedeljno, jednom mesečno za volan, nema rutinu, pa to je problem.